Na inicijativu Saveta mesne zajednice Mačvanska Mitrovica ovog vikenda organizovana je prolećna akcija čišćenja priobalja reke Save. Akciji se odazvalo više desetina meštana Mačvanske Mitrovice. Ovo je druga akcija koju sprovodimo. Jesenas smo imali jednu akciju gde smo očistili jedan deo priobalja. Sad kako ide proleće, pojavila se potreba da očistimo ceo kej u celoj dužini kroz Mačvansku Mitrovicu. Učestvuju svi članovi Saveta mesne zajednice i građani Mačvanske Mitrovice i okolnih sela. Krećemo od ustave kanala Bogaz do starog mosta, znači celu tu betonsku kosinu nasipa ćemo očistiti, pokupiti svo smeće i u nekoj širini još 2 metra, zato što očekujemo da u narednom periodu VP Sava izvrši košenje dole nebranjenog dela korita reke Save, nakon čega bi napravili još jednu akciju gde bi pokupili preostalo smeće. To čekamo također, to što u maju mesecu Sava ume da nadođe pa donese još smeća i onda nema svrhe da čistimo sad, ukoliko će za nekih mesec dana ponovo biti smeće. Akciju čišćenja priobalja reke Save podržao i narodni poslanik iz ovog mesta, Tomislav Janković. Cilj akcije je pre svega da uklonimo smeće koje se ovde nalazi, a sa druge strane da podstaknemo aktivizam građana na prostoru Mačvanske Mitrovice ili ostalih mesta, da se svi zajedno udružimo kako bi naše mesta bila mnogo lepša i mnogo urednija. I mi zaista ovde u Mačvanskoj Mitrovici nemamo tih problema kada ljude pozovemo, oni se jako dobro da zovu i drago mi što veliki broj naših učenika iz osnovne škole ovde u Mačvanskoj Mitrovici podržava ovakvu akciju. Kako najavljuju iz mesne zajednice, u narednom periodu biće organizovane slične akcije, sve sa ciljem da Mačvanska Mitrovica bude lepše i čistije mesto za život.